jednu verziju priče, pa ću vam svakako postavljati pitanja dalje. Dalila? Dobro večer, Darko. Pa ništa, ne znam, eto, u poslednje vreme sam stvarno onako baš razdražljiva i nekako i osjetljiva sam i nervozna sam i sva osjećanja su mi pomješana. Pritom, dešava mi se to da na vreme nisam kako da kažem, u PMS-u sam uglavnom i malo mi kasni i onda mi, što mi više kasni, to mi veću i veću nervozu stvara. Znojim se, nije mi dobro, ne mogu ni da zaspem. Onda kad zaspemo, ne znam, oko 10 ujutru, ne mogu da ustanem na vreme, pa me to poremeti kad se probudim, vidim da je 4-5 sati, da su ljudi obavili uveliko 1000 nekih poslova, ja sam se tek probudila i onda me to tako sve iznervira i tako mi je bilo i danas kada sam se probudila, tako jako nervozna kad sam vidjela koliko je sati. I ništa, izašla sam napolje i onako Filip kad mi je prišao, kad me je pitao šta mi je, ja sam se tu odmah rasplakala. On me zagrlio i pitao šta je, hoćeš mi reći šta je. Ja sam mu rekla da mi je sve, jednostavno da mi se sve skupilo i da mi se tako skuplja danima. Međutim, kad smo otišli na krevet da pričamo, malo smo produbili tu temu. I ja sam onako bila nervoznija i nervozno sam odgovarala jer... Ali možeš ti nekada suzbiješ tu svoju aroganciju, taj bezobrazluk o kojima stalno priča Filip? Ako te pita šta ti je, vidite da plačeš. Zar nije normalno da mu se poveriš, da mu se otvoriš, da rešite problem? Da se onako što se kaže... Ako odmah kreneš kontru i odmah kreneš bezobrazno i bahato... Ne, nije istina. Ja naravno da sam mu se povjerila i naravno da sam mu rekla šta mi je, nego on krene da ulazi dublje u to šta je. Sada ja tebi konstantno objašnjavam šta mi je, a ti već znaš šta je meni. Znaš da mi nije sve jedno, znaš da su me stigle sve neke stvari i malo prije smo eto pričali prije emisije gdje sam onako objasnila kako da kažem, u par rečenica šta mi se skupilo sve i onda je negdje shvatio, znaš. Tako da jednostavno, Darko, nije mi lako. Ja ne mogu, ja sam toliko doživjela nekih situacija za ovo kratko vrijeme da ja se suočim sa tim, ali kao da me, kako dani prolaze, kao da se... ponovo počinjem suočavati sa tim stvarima koje su se izdešavale. I onda to meni kad se skupi, ja eksplodiram. Zato se isklonim, pobjegnem, on jeste da dođe i sve, ali nekako u tim momentima kad mi priđe i kaže šta je, pa više dokle da objašnjavam šta je. Sve mi je. Sve mi je jednostavno. I kažem ti, eto, ne reagujem u tim momentima dobro jer... Izvini što te prekidam, ima tu više teorija. Dakle, ti kažeš da si razdražljiva i trenutno takva... I zbog tog PMS-a i zbog tih strahova, šta će biti kada budem izašla napolje, kome ću morati da položem račune i tako dalje i sa kim da se suočim. S druge strane, interesuje me zbog čega Đedović misli i komentariše da si razdražljiva zbog Anđela? Zbog Anđela? Bože, sačuvaj. Ja ne znam zašto to Đedović komentariše, ali to nema veze s Anđelom. Ovdje su... Čula sam ja ovdje razne priče od toga da sam trudna. Evo sad čujem do toga da plačem zbog Anđela. Ne plačem ja ni zbog koga. Ja plačem isključivo samo zbog sebe. Niti imam razloga da plačem zbog Anđela i da budem zbog njega razdražljiva. Meni su moje situacije najteže i moj život, ono što sam ja sebi ovdje dopustila. Zbog toga je meni teško i nije to po prvi put da se ja tako osjećam. Ja se osjećam mjesecima tako. Samo jednostavno i Filipu sam rekla večeras, nekako voljela bi da se to zaustavi pa da mogu sve to da saberem i da u toj sreći, dok sam srećna, prebrodim sve te stvari loše koje su se izdešavale. Ali mi nemamo kočnicu. Kod nas je svaki dan mora bar nešto loše da se desi i onda se samo tako nagomilava. Ja ne mogu s tim, ne mogu tek tako da se nosim sa tim. Ajde, evo Đedović može da nam također objasni zbog čega misli da si ti razdražljiva zbog Anđela. Marko, dobroveče i tebi. Dobroveče, evo me na ovoj drugoj kameri. Okej.